parovirusu se prilično i zna, ali ono o čemu se slabije zna, zapravo je ishrana pasa koji su na tretmanu od parovirusa. O čemu tu treba povesti računa? U principu, kada se javi parvoviroza i kada su štenci, naravno, u periodu lečenja, tu ishrane posebne nema, sem, naravno, nege od strane veterinara, u smislu daju se i vrši se nadoknada tečnosti, odnosno infuzije, koliko god često, toliko, naravno, samim tim bolje, tako da tu nekog posebnog režima i ishrane nema. Zašto? Zato što su oni, jer se prosto kod takvog oboljenja je potpuni, totalni gubitak apetita, javljaju se konstantna povraćanja i naravno dijareje, odnosno prolivi. Takvi štenci ne uzimaju hranu samovoljno, ali ono što je jako bitno jeste da nakon terapije koju mi sprovedemo u ambulanti, da vlasnik u principu kod kuće vrši i dalje nadoknadu tečnosti, naravno ne infuzijama koje mi dajemo ovde tako venski, nego prosto da to budu nadoknada tečnosti u smislu davanja koje kakvih preparata za rehidrataciju, u smislu toga da mi prepišemo preparat koji oni naravno kupe u apoteci, u određene razmeri sa vodom se on razmuti i naravno da što češće od sprovedene naše terapije pa do sledećeg viđenja u toku dana, jer su to zaista vrlo česte infuzije terapije koje imamo kod takvih tako obolele štenadi, tako da ono što mi njima isto preporučujemo, to je da naravno se kuva blagi čaj od nane i kamilice i da naravno sa špricem pokušaju nekako aplikovati oralno, odnosno kroz usta, taj vid tečnosti. Da li je to supa, blagi, kažem, čaj od nane kamilice, ili je to obična voda sa dodatkom malo šećera, zbog, naravno, kako bi nadomestili gubitak elektrolita, i samim tim pomažemo upravo da takva štenad ne dehidriraju, jer je gubitak tečnosti kako kroz povraćanje, tako i kroz dijareju zaista velik. Znači ne forsirati ništa. Ne forsirati ishranu, jer zaista neće jesti ništa. Ono što je jako važno, to je da takve terapije mogu da potraju negde od 3 do 7 dana, ali mi već negde tamo 4. dana primetimo da li postoji boljitak od same terapije koju, naravno, takva štenad i psi primaju kod nas u ambulanti. I naravno, ukoliko to primetimo, odnosno ako je zaista boljitak prisutan, onda posavetujemo, naravno, vlasnike da sad već možemo krenuti i sa nekom dijetalnom ishranom. Ono što ne treba, naravno, forsirati, to je apsolutno ne granule, nego krenuti sa tom nekom ishranom u smislu kuvanih obroka, tako što može, naravno, se uvede kuvani pirinač, pileće meso, blago kuvano, ono što ćemo, naravno, i supe, jel? Pa to pomešati sa supom, znači ništa agresivno, ništa teško za sam želudac i naravno digestivni trakt, iz razloga jer je već on poprilično oštećen od silnih dijareja i naravno povraćanja. I kad to sad sve bude prošlo, onda naravno prelazimo na granuliranu ishranu, odnosno vraćamo psa na svakodnevni način ishrane, i ono što je jako važno, to je da postoje naravno granule koje se koriste kod pasa u rekovalescenciji, odnosno u periodu kada se oni oporavljaju zapravo od stanja vrlo teških infekcija. Hrana koja je zaista jako dobro izbalansirana i koja će im pomoći da vrate, pošto se tu javljaju vrlo teški kolitisi, odnosno upala sluznice, creva, a samim tim i želuca, pa je sve to tako izbalansirano u tim granulama da takvim štencima koji su naravno u rekovalescenciji ili ti odraslim psima, pomognemo taj period da im bude mnogo lakše, odnosno kako bi se prvo zaustavilo, odnosno smirila sluznica želuca, a samim tim onemogućilo ponovne dijareje, jer naravno recidiv, odnosno povratak
oboljenja je mnogo gori nego sam tok tako teške bolesti. Ono što je jako važno, to je da vlasnici moraju biti samo uporni, ne gubiti nadu u bilo kakav vid izlečenja. Nekada se parvoviroza vrlo teško lečila i zaista smo imali situacija kada nema leka. Međutim, danas postoji zaista terapija koja se sprovodi, ali ja uvek vlasnicima kažem, kada krenemo sa terapijom, stanje vašeg psa vizuelno, jer ga oni tako i posmatraju, će biti mnogo gore nego što je onako kako se vama sad to čini, a odnosno kako će ono biti, kako vi zapravo očekujete. Vlasnici samo moraju da budu svesni da od jedne infuzije i od jedne terapije njima ne može biti bolje. Mi ćemo samo pokrenuti imunni sistem da se brani i naravno, s obzirom da se radi o jednoj virusnoj infekciji, da prosto često postavljena pitanja su a zašto se daju sad i antibiotici u samom lečenju, kada naravno su oni to pročitali da se virusne infekcije ne leče antibioticima. Zašto? Zato što je potpuni pad imuniteta, organizam je spreman na bilo kakav atak od strane raznih bakterijskih infekcija, pa već tako skrhan organizam, pa podložniji bakterijskim infekcijama, napravi se sam haos. Tako da mu ne bude sama ta virusna infekcija problem, nego čitav niz i naravno bakterijskih infekcija problem i naravno od dehidriranja, od dehidratacije, takve životinje nažalost uginjavaju. Znači, obavezno moraju biti spremne na dug period lečenja, a dug period od 3, 5, 7 dana je njima zaista duga i nama iz razloga jer su to česte, čak do 4, 5, 6 infuzije u toku dana i naravno terapija koje oni primaju, pa to zaista od tih 5 dana se pretvori u čitavu agoniju. Da budu uporni i da naravno, ja kažem, u principu vlasnici često ne mogu to kod kuće da sprovode. Zašto? Zato što im je žao njihovog ljubimca, pa onda naravno oni ostaju ovde kod nas na stacionaru, pa iz tog razloga smo mi tu koji zaista onako damo sve od sebe da taj problem rešavamo. Znači, što se tiče ishrane, bitna je samo nadoknada tečnosti, a nakon njihovog oporavka krenuti naravno sa tom blažom, da tako kažem, dijetalnom ishranom i onda naravno preći na granule za rekovalescente, odnosno stanja koja su nakon oboljenja vrlo važna. Ovo je posebna vrsta terijera, Yorkshireski terijer. Zapravo, jako i teško reći, kao neka brza lica. Skraćeno Yorkshire. Je li tako? Yorkie. Popularno je kod nas da se kaže Yorkie terijer. To je najmanji terijer. Odrastao pas bude do 2 kilograma i 200 grama. Znači, to je neka optimalna težina. A da li je najsvojeglaviji? Najsvojeglaviji? Da. Pa, moglo bi se reći. Vrlo, vrlo su aktivni psi i do duše svaki pas, ukoliko je pružena ljubav, svaki pas ne mora da bude svojeglav, jel? Njemu je naravno potrebno uz puno ljubavi, takođe i puno nege, s obzirom na to da mu je dlaka, odnosno krzno, vrlo specifično. Tako je, znači ima izuzetno dugačku dlaku, koju je potrebno redovno održavati. Izložbeni primerci se ne šišaju, dok većina vlasnika pribegava šišanju, jer je održavanje dlake u tom slučaju mnogo, mnogo lakše, jednostavnije. I svakako jako lepo izgledaju kada su uredno podšišani, očišljani i tako dalje. Ali standard ne dozvoljava? Po standardu ne bi trebalo da se šiša pas, znači treba puštati dugačku dlaku, održavati, čak se su dozvoljene razne frizure, mašnice, šnalice i tako dalje, ali kažem, šišanje na kratko nije dozvoljeno. Name na Yorkie? Na izložbama.
Yorkiji su, kao i većina pasa, stvoreni jel, sa nekom namenom. Oni su zapravo bili lovci na štetočine, na miševe, pacove i tako dalje. U Engleskoj, naravno, engleska rasa je. Dolina Yorkshire. Tako da, ali su naravno, psi, naravno, to su kućni psi koji eto, stiču u poslednje vreme veoma veliku popularnost iz razloga upravo zato što su tako mali, zato što mogu bukvalno s vama svuda da idu, možete ih nositi u džepu, u torbici i tako dalje, oblačiti i modelca i tako. A u dvorištu pokazuju li osobine terijera, na primjer kopaju ili neke instinkte koji baš prorade u dodiru sa zemljom i prirodnim okruženjem? Pa svakako, kao i većina rasa pasa, oni imaju svoje instinkte, tako da u susretu sa prirodnim okruženjem oni pokazuju te svoje odlike, jel? Ali većinski su to kućni psi, kažem, u poslednje vreme, uglavnom su, ja zaista ne znam slučajeve da jokširce drže u dvorištima. Imali smo slučajeva da su vlasnici kupali svaki drugi dan svog jorkija koji živi u stanu, preterano. Svakako, mislim, svaki drugi dan jeste svakako preterano. Higijenu je potrebno održavati, vlažnom krpom, vlažnim maramicama se nogice obrišu i to je dovoljno ukoliko nije pas izuzetno isprljan, jel? Ne postoji neka preporuka, treba psa kupati taj period, jednostavno zavisno od potreba. Naravno, treba koristiti sredstva za kupanje pasa koja nisu agresivna, znači kvalitetna sredstva koja neće uticati na dlaku i na kožu pasa i nije problem. Skloni su gojaznosti? Pa sve zavisi od genetike. Sve zavisi od genetike, znači neki jesu skloni, neki nisu i mislim to je zaista individualno. A kroz njim je trobojno, znači, recimo evo, Ara naša mala, ona uopšte nije sklona, mada jede sve živo, znači čak jede i turšiju i mislim neverovatno, šta god je ponudite ona pojede, ali nije sklona gojenju. Trobojno krzno uvek? Uvek, da. Da, mislim, to su u principu dve boje. Ovo je mlad pas od 6 meseci. U principu smeđa zlatna boja i crna koja ne treba da bude izrazito crna. Ona mora imati presijavanja na srebro ili na plavičasto. Tako da... To im je, znači, nisu im dozvoljeni različite šare. I postoji, naravno, po standardu određena visina, dokle se proteže smeđa boja, dokle se proteže ova tamna i tako dalje. Ona je patuljasti šnaucer koja zaista ima sve odlike ove rase. Tako je, radi se o jednoj mladoj kuji starosti godinu i 2 meseca. Izuzetno jedno umiljato kuće koje je, eto, sticam okolnosti došlo kod nas malo da se poigramo, pomazimo i tako. Ona je zaista divna. Kako reaguje na druge pse? S obzirom na to da znamo kako reaguje na decu, decu obožava, a na druge pse... U principu, Mona vrlo lepo reaguje,
ali to ne mora da znači od same rase pasa, nego prosto od toga da li je ona naučena da ima kontakata, odnosno da li je socijalizovana i da li ima kontakata sa drugim psima, tako da to nije vezano za samu rasu. Monasticom okolnosti živi u stanu sa gazdaricom i samim tim ima malo kontakta sa drugim psima, međutim, ovdje kod nas zaista ima i mala je prilike da bude u kontaktu sa drugim psima, tako da smo je malo socijalizovali i poprilično se ona u tome lepo snalazi. Patuljasti šnauceri su porodični psi i svi hvale kao dugoveke, a i ti si čuo ovo poslednje da ukoliko bismo svi imali šnaucere, veterinari ne bi imali posla. U čemu je tajna dugovečnosti patuljastih šnaucera? U principu, ajde, vezali smo se sad za rasu patuljastih šnaucera, ali uglavnom sve male rase pasa dugo žive. S obzirom na to da, naravno, na dugovečnost same rase pasa zavise naravno i genetika i predispozicije za raznim oboljenjima, koje naravno po rasama pasa i neke rase pasa su naravno sklonije nekim bolestima, neke naravno manje, ali kažem, za patuljastog šnaucera, prosto sem nekog doterivanja, jel, i vođenja računa o tome da se dlaka pravilno održava, one se u principu trimuju, neki delovi naravno se šišaju, tako da mi, da je njih više, zaista ne bismo imali posla što se tiče samog oboljenja. Međutim, ne ide ni to baš tako kako se misli, jeste. Prosto današnje vreme, naravno, tempo života naša i naravno samim tim i njihov, u zavisnosti od toga koliko vlasnici imaju vremena i naravno uslova da pruže kvalitetan život, to se od toga i zavisi. Naravno da prvenstveno dugovečnost pasa zavisi od ishrane i što je kvalitetniji način ishrane, samim tim je kvalitetniji način života, a samim tim je naravno sklonost ka raznim oboljenjima digestivnog trakta, samim tim i neki kardiovaskularnih oboljenja, oboljenja kože kojima su kao oni kao rasa skloni, jer naravno što su bolji uslovi, samim tim su ta sklonost ka tim oboljenjima mnogo manja. To je mala rasa, kažemo, i zaista je to i praksa pokazala, da mogu da se adaptiraju i na sasvim mali prostor ukoliko njihov vlasnik voli da se izležava na kauču, naravno da će se njegov patuljasti šnaucer izležavati pored njega ukoliko je gazda sportista i njegov patuljasti šnaucer će apsolutno biti neki sportski šampion. Kako god bili prilagodljivi, ipak im je potrebna određena količina kretanja tokom dana. Tako je, naravno da... Kažem, sad ponovo se vezujemo za rasu. Ajde, sad ćemo onako uopšteno i malo opširnije popričati o tome. Prosto je, psi u malom skučenom prostoru osjećaju nelagodnost i nezadovoljstvo kao i mi sami. Naravno da mi od psa koji živi u uslovima zapravo napravimo ih onakvim kakvim mi to želimo, kao i kod vaspitanja dece. Ali prosto radi se o psima i o tome da vole kretanje, vole šetnje, vole treninge, prosto se radi o psima koji su zaista rasi pasa, evo sad o patuljastom šnauceru, koji su puni energije i naravno volje za kretanjem i prosto imaju tu odliku hiperaktivnih pasa, pa iz tog razloga vole naravno da ne budu u skučenom prostoru, to im naravno, što je ograničavanje u samom prostoru njima, naravno smeta, tako da vole prostrano, vole naravno duge šetnje i ono što je zaista divno, a ona poprilično, ja nisam imao bliskog kontakta, sem naravno u terapijama, jel, i dolazaka patuljastih šnaucera kod nas, nekog dužeg kontakta, zaista se radi o vrlo umiljatim psima i onako prosto vrlo lepo saradljivi psi u smislu
kretanja, šetnji i svega ostalog. E sad, da li im smeta ova zima, s obzirom na to da se oni ne linjaju, da imaju neku dlaku za koju mnogi vlasnici kažu da ima kvalitet ljudske kose, pa ih to čini onako baš prijemčivim za život u stanu. Da li im ovo hladno vreme smeta? Može li se ta njihova dlaka natopiti ovom vlagom koja je sada u vazduhu? Pa prosto treba izbjegavati psi koji se drže u uslovima doma, znači u kući, u stanovima. Treba izbjegavati i voditi računa kada mi pse izvodimo u šetnju. Znači, nipošto, pogotovo sad u ovom zimskim mjesecima, nipošto i ne treba ih izvoditi rano ujutru, kada je zaista vlažnost vazduha izuzetno visoka, i kasno uveče. Znači, negdje period, tako negdje 9 sati bi trebala ta prva šetnja da bude obavljena, ali ukoliko, naravno, zbog obaveza vlasnici ne mogu da čekaju i da im je to kasno, onda prosto to treba uraditi ranije, jel tako, ali da ta šetnja bude kraća. Pa onda kada uhvatimo vremena u toku dana, da zaista im omogućimo da ta šetnja bude duža. Znači, naravno da im je dlaka osetljiva, pogotovo što se radi o maloj rasi pasa, pogotovo o tome što se radi o tome da se ti psi trimuju, šišaju, pa je dlaka kratka. Iz tog razloga, naravno, bi trebalo povesti računa da te šetnje, pogotovo sad u zimskim mesecima, budu kraće, ako ih izvodimo, naravno, rano ujutru ili kasno uveče. U toku dana, naravno, da ih trebamo izvoditi i šetati što duže. Mnogi vlasnici patuljastih šnaucara pribegavaju određenim modelcima. Da li si ti pristalica toga? U principu da, ukoliko, kažem, se psi drže u kućnim uslovima. Zašto? Zato što, naravno, temperatura prostorije, mi svi volimo da nam je toplo, pa je tu negde 20 do 25, kako kod koga, jel tako? Tako da, prosto taj prvi atak na organizam hladnog vazduha, čim oni izađu, je naravno za njih stres. Upravo iz razloga jer oni imaju čak za stepen i po višu temperaturu nego mi, tako da lakše će se oni aklimatizovati na te niže spoljne temperature od nas samih, ali prosto ukoliko se i mi obučemo, a izlazimo van kuće, tako trebamo i njih naravno da obučemo. Ne, ništa u tome ne treba preterivati, ali prosto neko odelce kako bismo, naravno, stomačići i taj deo leđa zaštitili koliko je to moguće, da prosto ne dođe do neke prehlade. Mi smo sad, kažem, u tom periodu godine kada imamo jako puno tih respiratornih infekcija u smislu tog rinita, odnosno upale prednjih respiratornih puteva, pa čak naravno i pneumonija, i imamo tih nekih laringitisa, uporno kaša i svega toga. To je produkt upravo tih niskih spoljnih temperature, jer psi koji se drže u kućnim uslovima, ono prvo što urade kada izađu napolje, udahnu hladan vazduh. Pa naravno da prve partije respiratornog trakta tada stradaju. Iz tog razloga bi trebalo, znači, prethodno, pre izlaska na hladno, odnosno s polja, ih uvesti u neku prostoriju u kući koja je za bar 2-3 stepena niža nego što je uobičajena temperatura. Kao neki međuprostor. Kao neki, tako je, međuprostor. Obično hodnici kuća, recimo, se manje, odnosno temperature, naravno, niža, manje se greju, pa ih tu izvesti neki desetak minuta i tek nakon toga, znači da bude postepeni prelazak iz te tople temperature prostorija, naravno, na hladno. Posebno treba pažnju obratiti da na već minus 10-11 stepeni, koliko god je to moguće, ne izvoditi ih. Prosto sačekati doba dana kada temperatura prosto pređe u neki plus ili, naravno, nije u takvom minusu. Da li im treba zaštititi, baš sad konkretno kod patuljastih šnaucera, ove jastučiće na šapama na neki način ili bar namazati nekom kremom? To je često pitanje ovih naših najmlađih. Tako je. Obavezno, naravno, obratiti pažnju, pogotovo kada je, naravno, kada je u pitanju snežne padavine, znači ako je spolja sneg i hladan beton, prosto postoje, naravno, kreme koje sa koenzimom Q10 mogu da se koriste, tako da bi posebnu pažnju, naravno, na to i trebalo obratiti. Evo, baš priča za naše one koja
kad izađe iz našeg pansionana van dvorišta, odnosno u dvorište van njega, podiže šapice, pa nekad hodamo na tri noge, nekad na dve, ali kratko se mi izvedemo i naravno da, je tako? Pa da, kratko se izvedemo i brzo se vraćamo unutra, tu gde nam je naravno toplije. Ona je dobra kada je gazdarica tu, ali nekako kada je gazdarica nije tu je još i bolja, a naročito sa strancima. Kad je gazdarica tu, onda naravno branimo gazdaricu, pa onda imamo vrlo jedan opasan divan, ona i ja, tako što ona ne dozvoljava pristup moj njoj, jer naravno zna ona da će sad nešto raditi oko nje.